Zato što samo ovaj želatin koji je između pršnjina se preko pršnjina hrani. Sve ovo što je van pršnjina, ono se ne hrani i izumira. Tako da je potpuno vreme se to da... A šta to da zumeo odnosi? E, ovo. Znači, taj izliveni deo, ono bi samo priseku i usisaju slona. Obrišku, otvijek je obrišku. Jesu.